Evo jedan od tweetova koji mi je bio interesantan jeste nikad gora ponuda na izborima. Da, zato što dosadna mi cela bila priča o izborima, nikad gora ponuda, realno nema za koga se glasa, sve su priče ispričani, svi političari su istrošeni, ne može da se nađe niko ko je tu sad principijalan ili s kojim bi se slagao. Čak nije samo to moje mišljenje, nego ako se prati ova predizborna kampanja, nikad nije bilo predizborne kampanje o kojoj se manje pričalo. I na društvenim mrežama, ni nigde. Ja ne vidim ni na Twitteru, ni na Facebooku, niti bilo gde da iko kači nešto preterano izborima, bukvalno kao i da nisu izbori. Jel imaš neki predlog, sugestiju mladima, da li uopšte vredi izaći glasati, jel to Ja ne menja znam, neka nešto oni ili... sami razmisle u principu. Ja ću izaći, glasat ću vjerojatno za nekog opozicionog kandidata, ali nisam oduševljen time, jednostavno. Ne vidim ništa sad da bi ja pohvalio, ej ljudi, ovo je prava stvar, ovo. Mislim da je ova lista, ovaj političar zaokružio priču, da je to ono što nama treba, nego sve je nekako mlako, jadno, bedno, tako da nisam oduševljen. Jesi gledao Tadića u hit tweetu gde je imao duel sa E, video sam premijerkom? na Twitteru da ga komentarišu da je bio dobar, ali nisam stigao da pogledam. Ali sam Bila je video na Twitteru da su baš stvarno dobra iskomentarisali. i gledana emisija i to je prvi opozicioni kandidat koji su zadnjih koliko Pa verujem 5-6 da je bio godina dobar pojavio i na Pinku. to, on je onako sad dosta žustar i to, tako da moguće, verujem, pogledat ću, nisam video, verujem da je dobra bila emisija, video sam da je Twitter nešto bio uzburga što se tiče toga.